Krenuli ste da radite i neke terene za decu. Jedan od terena koji je krenuo da se radi, nešto je tamo postao golove, je ovaj u ATP-u. Gde u ATP-u? U nasilju ATP, Jastrebačka, kako se zovu te ulice tamo. Aha. Znam da je Vlada Ilić tad rekao da može da se napravi tartan staza. Ima tamo mnogo dece. Ne, mi imamo poseban pravilnik koji ćemo početi da primenjujemo o tome kako dečje igrališta smeju da izgledaju, baš zbog pitanja bezbednosti. Neće biti moguće stavljati asfalt, gvozdene, ne znam, golovi i tako dalje. I mi ćemo, osim toga što ćemo praviti takva igrališta u narednom periodu, sva postojeća morati da prilagodimo tim pravilnicima. Mi smo prošle godine izdvojili preko 1,5 miliona dinara za komunalac da popravi dečje igrališta. Kad god gradimo i pravimo nove, sve više para treba da izdvajamo za održavanje. I, nažalost, čuveno igralište u naselju Tanasko Radić koje smo radili preko granične sradnje, 3 ili 4 puta smo ga potpuno renovirali. I potpuno je uništeno. Pa ne, izvinite, ali ne dolazim ja da uništavam to igralište. Uništavaju ga oni koji treba da ga čuvaju. Ja pozivam ljude da čuvaju javnu imovinu na isti onaj način koji čuvaju svoju imovinu. Jer kad uništimo jedno igralište pa ga popravimo, to je ravno izdvajanju novca za izgradnju novog.